Gledalci, a sada je na redu prilog, nećete verovati, mreža poslovnih ljudi. Nešto više detalja o ovoj priči reći će nam naš i vaš današnji gost Andrija Bednarik. Andrija, dobrodošli po ko zna koji put u Polarotor. Hvala puno, zadovoljstvo mi je što ste me pozvali. Evo, samo na početku možda mala ispravka, to je mreža poslovnih anđela. Da, upravo je to tema. Mreža poslovnih anđela Srbije. I tu počinje naša priča. Reč je o... Pa jednostavno, naša želja je da omogućimo mladim kompanijama u ranim fazama razvoja, da. Znači našim studentima i inženjerima koji imaju dobre ideje sa velikim potencijalom za izvoz, da dođu do investicije. Možda malo da demistifikujemo ovaj naziv poslovni anđeo. Inače, ja sam to, izvinite, preveo kao finansijski dobročinitelji koji usput i zarađuju. Jeste, naravno, oni rade to iz interesa, normalno. Naravno, da povrate svoju investiciju, višestruko zarade, ali to su ljudi koji su već ostvarili mnoge poslovne uspehe i sada žele da investiraju u mlade kompanije i da još jednom prožive to uzbuđenje koje nosi stvaranje nečeg novog. Andrija, vi ste direktor cijele ove organizacije. Recite, otkud ideja? Ima li posla? Ima li interesenata? Pa to nije naša ideja. Iskreno, ovaj koncept postoji u Americi već 25 godina i sve aplikacije sada, recimo, koje su popularne na internetu i kod nas, Facebook, Twitter, LinkedIn, svi su oni krenuli sa investicijom poslovnih anđela, znači privatnog kapitala, privatnih lica. Odakle i ime dolazi, da? Naravno, dolazi Business Angels, znači iz Amerike. Mi smo jednostavno primenili taj model, prilagodili ga malo ovom našem podneblju i počeli da stvaramo konekcije i po zapadnoj Evropi, i po cijelom svetu. Imali anđela? Ima kod nas... je ovo nov model, relativno, tako da mi imamo funkciju i da edukujemo i naše potencijalne anđele i domaće preduzetnike, ali imamo na našem tržištu već stranih kompanija, ljudi koji su investirali i žele dalje da investiraju i mi im omogućavamo jedan spektar različitih projekata kojim prezentujemo, kojim sredimo da bi oni mogli da investiraju. Kako vi tu se snalazite, kako vi zarađujete? Procentualno... Iskreno, znači, mi trenutno ne zarađujemo, što je možda i nije dobro, za ceo biznis, ali imamo taj model da kada identifikujemo dobar projekat, kompaniju u ranoj fazi razvoja, sad smo krenuli, pripremili smo ugovore i evo već na sledećem događaju koji ću vam opisati, mi ćemo krenuti sa tim da promovišemo kompanije sa najboljim potencijalom i nadam se, pošto oni ostvare uspeh, da ćemo i mi ostvariti uspeh. Najavili ste jednu konferenciju, Andrija. Da. Postoji jedan događaj koji je jedinstven na našim prostorima iz dva razloga. Jedan je po broju stranih kompanija koje učestvuju. Čak 75 kompanija iz inostranstva je prijavilo učešće od preko 200 kompanija ukupno. On se dešava 15. i 16. Sada novembra, znači četvrtak i petak, u ovoj Privrednoj komori Srbije. Jedinstveni je i po tome... Da, ja ću otvoriti konferenciju. Kažem, jedinstveni je i po tome, zato što upravo će ljudi, znači kompanije iz ICT sektora imati mogućnost da čuju o različitim načinima kako da nabave sredstva za svoje projekte. Učešće će uzeti i, dakle, poslovni anđeli iz Amerike, iz zapadne Evrope, direktno će se predstaviti i komunicirat će sa našim kompanijama, tako da nadam se da će to doprineti da taj način investiranja kod nas zaživi. Odlično, Andrija, i za kraj recite nam neke planove za budućnost, svakako ih imate. Pa ja bi samo na kraju da spomenem još neke naše partnere, pošto je red bi bio da ih spomenemo. Mi inače sarađujemo sa Evropskom mrežom preduzetništva, ja sam član jedna ugledna organizacija finansijom strane Evropske komisije, švajcarski projekat, znači za razvoj i saradnju, Nemačka agencija za tehničku saradnju, imamo jako puno institucija koje su uključene u taj projekat i tome rade. Da. Na kraju, samo da kažem, planovi, planiramo još jednu sličnu konferenciju da uradimo u martu, planiramo da predstavimo ove projekte u januaru na CES-u, na Las Vegasu i u Kaliforniji i Silikonskoj dolini. Andrija, šta drugo, veliko hvala na učešću u emisiji, a vašem projektu, vašoj mreži želimo i dug i uspešan poslovni život. Hvala vama puno.